Skačem tamo, preskačem, lomim ih sve. Sjećam se kada sam polagao vožnju. Da vam ispričam kako je to bilo. Imao sam raznih problema jer nisam mogao da dobijem lekarsko jer nemam šaku, to je pola ruke i morao sam da idem po raznim bolnicama da mi stalno traže određene papire, ne znam za ovo, da sam sposoban i sve to. Ja sam se toliko bio nervirao da je to bilo neverovatno. Znači, rekao sam majki, kad budem otišao tamo na komisiju i ako mi budu rekli da ne mogu da polažem, rekao, skačem tamo, preskačem, lomim ih sve. Znači, toliko je to uticalo na mene i bio sam toliko besan da jednostavno ne mogu da vam opišem. Jer znam da sam sposobniji od njih milion puta, još vozim motor manuelac sa ovom rukom, kada pritisnem kvačilo tako menjam brzine, a oni meni da kažu ne možeš da voziš auto. A ja vozio kola bez problema stalno.